jonka tuokseen nyt siis tässä narrakkaas on liesaa. Nyt ei puusti sirupon. Rahoitse. Missä on jaana? Ona reći dok se kuva, ona svoj miris ono izgubi višnje. Ja. A što neće sinje? Neće ni bombona, neće bombaša, neće ništa. Stina. A? Stina. Ti Nura bila, ti kod nje ili nisi? Nura? Je? Kaka Nura, moj njego, Nura više voda od mene. Kako ona? Nije nikako. Ona je sad isto robot. Voda od mene je nikako. Svašta. Vene, šta je? Kod no kaki, koljeno, perice, mene reći. Ti ne mogu noge nositi, jako tijelo. Zlota je Božja ura, zlota. To je no njezina sve, ona njezina, ali njeni ječina se njoj govorila. Nemoj nulo, samo ležaš, ustani nulo, makar svetaj, ako ti sa njerovim. Kao da će ti svoje tijelo. To što sam radila, radila sam i kod oca i kad sam se udala, pa ja sam na to radila, pa opet radim. Ne bi mogla se... A nema bez kretanja, nema ništa. A? Samo se kretat. Ne činim se to. Kretat, najbolje se kretat, rekao. Hodat, šetat. Sad je ona gotova, gotovo je. Sad kad je nikad iz čela, sad gotovo je. Neće, nije to čelo, hodat, ma kakvi. Samo te najde i legne, najde i legne. Pa ti kad hoćeš tele da prodavaš, tako ga toviš i onda na njemu tele dobiješ da ono ne skače, ne liječi. Ovo je Vangor, Austrija, jel? Ja, ja. Ovo je Vandal, da te ja. Mogu dobiti ovo da je. Ne, mire. A, bravo, moj mire.